Różne subskrmene, Discordzie plan. Ja jebem pepsu smaki dan. Quella al banane, quella al banane, Nena nabdalok. Konak. Что брони ради? Konak. Консумирам. Karot! Bravo! Sve ste problemi rešili ovim razbijanjem jaja i vaši su problemi rešeni. Evo bre, gdje je ovaj autobus? Evo sad će. Ne sve rekao sam te sam najveći. Evo sad će. お前はもう死んでいる。何Vidi ovu goverinu. Ja volim burek sa sirom. Kažu skoro doktora Frot. A, si bolest. Začnite izdušiti šta se me sprendije. Ne se me začali diskusije. Selo mi stvari sa srednjeno vajni. Kreni se dobro. Gde si krenuo ću ti polomim i drugi kuk. Fuck my life. Evo smo smrtnici. Sad će biti Bote sunce što smrdi. Shit. U ime bude, pali mašinu. Cirka mizero. Često mi vozimo partizanima. Novu buhliku smo popušili korac. Idemo da... Spremite se, sad će letimo, ali prvo karte na pregled. A sad ću se... Joj, izvini, nisam htio! Joj, debilanu jedan, ovo nisam očekivao. Tata, jebem ti sve ispravno i neispravno. Jel ovo horror? Gazda, vati svog debel kog treba streljati. Odličan posao, ali prvo da se transformišem.
Ajde, koga ćemo sad da čmarimo? Pa sad je vreme da se umre. Šta je bro, ovo ne mogu da verujem da trebaju više bombi da se rokne, a? Pa dobro, gdje je ovaj avion? Vidi smrada, hoće grune bombu. Jesam bio neki kuraća? Ja! Šta sam krvljao? Šta sam krvljao, majke ti ga namio u piću? Kako je moguće, ne? Krvljao, majke ti ga namio! Pada tama, al nikako noć, nigde plota da iščupaš koc. Stara kruška još starija trešnja,